Šta rade ovi iz Lapova? Jesi ti iz Lapova? Ne? Ko iz Lapova? Ne, ova deca ništa. Kako Lapova? Ne spominje Lapova. Pa deca. Uleva ti, ovde neka tišina. Ja, uleva ti radi, sam se proslavio. Faširi ruki, čudo Bože. Jeli, jel ti bila dobra utakmica? Odlično. Ja sam mnogo zadovoljan. Znaš šta, ja sam zadovoljan sa Borisom. Rade ko rade, mi smo naučili. Rade ko rade, ja. Samo što je dao 6-7 golova. Vi ste toliko govorili da je Boris loš, znaš, da sam ja mislio da je on stvarno bezveznjak. A Neša se boji, zato što Neša igra na istoj poziciji i osetio se ugroženo. Da, da. Šta sad da mu zauzme? Mislim, Morsu ne može niko da uzme mesto, znači jedno osto Neša. I sad povređeno, njega već vata glavu obolja, Boris je teo da idu zajedno. On neće da se javi na telefon, ja sam bio kod njega, kaže, evo, Boris zove, neću da se javi. Ja sam to primetio. Počeće da se priča. Kakva utakmica. Ja.